Kreativno. Na adresu Bele kuće veliki šef je poslao pismo nakon što su se zadrugari probudili uz zvučne efekte i legendarni hitove narodne muzike. Kada su se svi okupili oko stola, pismo je pročitala Ermina Pašović, koja je vođa ove nedelje. Dragi zadrugari, imamo veoma važan i kreativan zadatak za vaš sve. Sutra će u zadruzi biti organizovano slikanje za kalendar. Na vama i da odlučite koje devojke će se slikati za koji mesec, takođe morate odrediti i stilistu kao i fotografa. Svaki mesec mora biti stilizovan scenografski, a devojke moraju biti stilizovane kako priliči to mesecu. Na ovom sastanku donećete sve odluke, glasilo je hitno pismo velikog šefa.